koji imaju veliki uspeh, tako da ovom prilikom želim svim sreću i da prođe onako kako se sviđa najbolje moguće i najslušanje. Tako je, ja tebe moram da pitam, juče smo se baš ovde na istom mestu sreli sa tvojom koleginicom, pevačicom, Dragicom Zlatić. Ne znam da li si ispratila šta je ona ispričala vezano za tušku, da li si ti podnela tušku na njen račun? Da, podnela sam tužbu s punim pravom, tako da postupak je pokrenut u skladu sa zakonom. Da, moram da se branim i to je sada u rukama državnih organa, tako da ja to neću komentarisati, niti ću uvredama odgovarati uvredom, tako da svako nosi ono što nosi iz kuće i vaspitanje, tako da ovom prilikom da se zahvalim mojim roditeljima što su me ovako lijepo vaspitali. A ona je istakla da jedva čeka da dobije tu tužbu i da se vidi sa tobom. Pa ja isto jedva čekam da se onako pogledam u oči, baš da vidimo gde smo, šta smo. Čekaj, nas zanima koren problema. Ja zaista ne znam šta je koren problema zapravo, jer se ja prema svim kolegama i onim poznatim i manje poznatim radnim pevačima ponašam isto sa velikim poštovanjem. Svi smo mi u ovom košu i na ovom estradnom nebu smatram da ima mesta za sve. Tako da nema potrebe za ružnim rečima i svakako ne pridajem važnosti tome, ali ljudi, ja moram da se branim, da branim moju porodicu, porodice i svetinja i to ne treba dirati, pogotovo ne tuđe i ne treba komentarisati. A za laž, neistinu i uvrede postoji zakon, tako da upućeni ste sigurno. Ja sam odlično informisana, tako da vidimo se. Ono što te, da se još jednom dotaknemo toga, optužila te za crnu magiju. To, konkretno to je verovatno i povod tužbe. Naravno, ne možete vi tek tako da pričate neke nebuloze, pritom uzimate moje roditelje. Tako je rekla moja porodica. Ona je rekla moje. Mislim, ja to smatram porodicu. Tako da, to je jako jedan vidimo te u paru, nismo te do sad videli sa partnerom, koliko dugo to sve traje, znamo da je tvoj kolega. Inače, mnogo Karini pesama si presnimila, odnosno uradila kavere. Tako, ja ne znam koliko ste upućeni u ove nove kavere, koje sam izdala pre 5 meseci. Golub se dosta izbojio, takođe i Trnu oku, pa su onda neki prekućirali. Zorana Mićanović je uradila Trnu oku. Jeste, ona je to izbacila pre ne znam kog vremena, ali verovatno je bila inspirisana mojim kaverima, ali bože moj, svakako pravo. Šta kaže Dara? Dara mi samo lajkuje i učestnika na tome i baš je bilo odušenje na što sam opravila prva pesmu Goluba, tako da ja Daru obožavam Marku Nogu i oni vidim da je pozdravio i da im se zahvalim na podršku. Koliko si ti imala godina kada je izašao Golub? To je 90 i nešto pre bombardovanja, 98. Ma. Ali si pratila to tada, si znala te pesme? Pa, kada sam znala onako, nisam baš bila poznavala. Je bila Dara idol? Naravno, jeste.